posle koncerta, kakvi su vam utisci? Pa meni je sjajno, meni je sjajno. Sala je dosta zahtevna, pogotovo za kamernu muziku, zato što nema povratnih informacija iz publike što se tiče akustike, što se tiče odzvona, zvuka, malo je suvlja sala. I onako, dosta je zahtevna za sviranje, ali mislim da je bilo jako lepo, da je publika lepo prihvatila, da je dobro slušala. Tako da ovo, mi smo zadovoljni, naravno, nadam se da je publika zadovoljna. Koliko već vremena funkcionišete ovako zajedno i nastupate u ovom trojakom sastavu, da tako kažemo? Pa ovako, mi u ovoj varijanti smo ove sezone počeli. Koleginice naravno nastupaju godinama zajedno. Ja sam se priključio za ovaj program, veoma izazovan. Ova Baksova sonata je po prvi put izvedena kod nas u našoj varijanti na festivalu Harfe. I promovišemo dalje ovaj program po Srbiji jer mislimo da je vredan. Konkretno, ova sonata Fantazija koju sviramo Milena i ja je veoma, veoma zahtevna i to je jedan od osnovnih razloga što izvođači kod nas se nisu odlučili ranije ili i uspeli da izvedu da odsviraju. Mi smo imali i sreće i sposobnosti na kraju krajeva da uspemo da je savladamo i jako nam je drago da sad možemo da plasiramo tu sonatu i tu muziku van Beograda. Ima li mladih naraštaja koji su voljni da se bave muzikom na ovakav način? Pa ima sigurno, ima sigurno. E sad, koliko su oni u stanju kao mladi, ako mislite na decu baš, da razumeju ovo što mi radimo, to je već malo drugo pitanje. Ali kao neki ideal, neki početak, da kažem, neki uzor da im predstavlja to što čuju, to što vide, taj nastup na sceni, ta muzika i tako dalje, siguran sam da mnogi mogu da budu inspirisani ovakvim koncertima i da mogu da se opredele da se bave klasičnom muzikom. E sada, konkretno za ovaj projekat, sigurno da Harfa najviše privlači pažnju, pogotovo van Beograda i kod dečaka i kod devojčica i hoće da priđu i da probaju i tako dalje. Nekako flautu su možda već videli, za violu je posebno, što se kaže, posebna je priča za violu, jer deca u tom uzrastu, da kažem nekom školskom, malo teže prepoznaju razlike između violine i viole. I meni lično je posebno drago da mogu da i sam instrument promovišem van Beograda, jer je malo nižih muzičkih škola koji imaju profesora viole i gde se uči viola. I svakako bi mi bila želja da bude više škola u kojima se to radi, jer viola je već jako dugo zaseban i instrument koji ima prosto svoj integritet i svoj, kako da kažem, svoju školu, svoj razrađen ceo sistem i od niže i srednje škole i fakulteta. A kod nas nekako van Beograda još uvek je to malo onako priključak neki violini i mnogi škole, kao što kažem, ni nemaju violu, tako da mi je baš drago da mogu da predstavljam to ne samo sebe, nego i instrumente.